Da, uradio si onaj prvi test i on je dobar, ali nema rezultata. Samo ti znaš koliko si zbunjen. U Analife-u radimo kompletnu dijagnostiku muške plodnosti. A ti ostani sa nama da čuješ šta mi to radimo. Ovaj test se zove spermogram. Naši embriolozi analiziraju puno toga. Broj, brzinu, pokretljivost, građu, pH vrednost, aglutinaciju ili slepljivanje, kako god. Ali ono što je najvažnije da zapamtiš iz ovog kratkog videa jeste da jednom loš spermogram nije uvek loš spermogram. Jednom dobar spermogram nije uvek dobar spermogram. To se menja i zavisi od puno faktora. Dovoljno je recimo da si taj dan umoran ili da si pod stresom, određene lekove da koristiš i slično. Zato se rade ostali testovi. Zakaži pregled, možda imaš problem, a mi nudimo rešenje. Vidimo se u Analife-u.